da budemo opet razumni, racionalni i solidarni. Znači, ograničit će se prodaja, grad nabavlja sve što može da nabavi, ali morate razumeti da smo mi pre svega snabdevali one zaposlene koji su u kontaktu sa građanima kako bi pružili bezbedan nivo zaštite za građane koji imaju kontakt sa zaposlenima u gradu Novom Sadu. Tu sam vam naveo vozače GSP-a kao najočigledniji primer. Do sad dok su radili šalteri šalterske radnike, sad kad nam ne treba za šalterske radnike ili neće raditi za neke druge zaposlene. Sve što možemo, apelujemo na sve i privatne prodavce, ali i grad. Mi smo i kroz robne rezerve nabavljali i ubruse i, ne znam, teče sapune, sve smo, što smo mogli kroz robne rezerve grada Novog Sada dodato nabavili. Nemamo za sada poteškoća. Najteže na tržištu naći u ovom trenutku maske i zaštite rukavice, zato se donose restriktivne mere u pogledu kupovine. Moram da kažem, mi smo prošli petak već ograničili za ugostiteljske objekte broj ljudi koji mogu da borave u zatvorenom prostoru. Nije bilo kršenja. Zaista je komunalna milicija i komunalna inspekcija vršila kontrolu i petak i subotu i svi ugostitelji su bili savesni da ne grešim dušu. Ali ne mogu da razumem ni da su nam puni kafići sada.